osobe da pozdravim koje su stvorile ovog malog slatkiša, koji je moje životna ljubav. Sada i neće ni da mrda, neće on iđe. Ne vrite se. Pozdrav za Draginju i Dušana, pozdrav za Zrenjanin, pozdrav za Jelića, Jeliću, pozdrav za Energiju, pozdrav za Trolu, pozdrav za Kajšnik i sve ljude koji su slobi i dragi. Za Baneta, za sve prijatelje njegove, ima ih previše, imaju neki, znam, ima neki šuki, to sam zapamtila. Tako da, pozdrav za sve njih i hvala što ste prijatelji slobi, čekajte nas, pređemo u grupu za njegov rođendan. I hvala Dragini i Dušan, još jedno što su stvorili ovog mladića i što nas podržavaju. Ja vam obećam da ćemo biti savršena snajka, dolazit ću svaki dan kod vas. Ušću da pravim pitu sa zeljem, sa mesom, sirom, čim god želite. Samo me volite, čekajte nas i to je to. Ćao!